Šta za vas znači ovo priznanje? Pa ovo je još jedno priznanje, pored prethodno dobijenih u prethodnom periodu, da kažem prethodne godinu dve, koje sigurno dodatno obavezuje i nama je zadovoljstvo da se prepoznaje razvoj kompanije Alfa Plama, da ne samo razvijamo kompaniju u smislu obima prodaje, proizvodnje i unutrašnjim procesima, već da je to prepoznato i od društvene zajednice i od institucija van Vranja u regionu, a rekao bih i u Srbiji.